Umalo da se posvađaju ponovo. Voditeljka Dušica Jakovljević ugostila večeras u emisiji Zadruga Narod pita Marka Miljkovića i mensora Edera Pašića. Nakon što je prikazan prilog svih svađa mensora Miljkovića, oni su prokomentarisali sve. Bilo je interesantnih svađica od ove. Ja znam šta radim, ali to znači da moj cilj nije bio mensor. Generalno znam šta radim u realitiju, retko kada izgubim pojam u kamerama. Sa mnogima sam igrao igre, oseti se energija, ja apsolutno ne gledam ko ima kakvu podršku. 66% je mensur, meni pozitivac, bilo mi je interesantno u njegovim šalama, ali ima i tu negativnu energiju. Ja sam pokušavao dosta puta da priđem mensuru da mu objasnim kakva je mina, ali je on bio u grču i mislio je da ja pokušavam da ga izmanipulišem. Ima malo k stav, rekao je Marko. Marko ne voli ljude kojima ne može da manipuliše da bacuju mensur. Ja sam isto k, ali to nosim, ne plačem i ne kukam, nemojte mene, dodaje Miljković.